Mnogima je optimalan unos proteina na dnevnom nivou veliki izazov. Ja stalno pričam o gram i po do 2 grama proteina po kilogramu, zašto nauka kaže da je optimalno kada je u pitanju građenje mišića, sprečavanje razgradnje, podrška organima da normalno rade, kosa, koža, nokti, oporavak isto tako mnogo zavisi od unosa proteina, ali i mršavljenje, zato što proteini mogu mnogo manje da te ugoje nego ugljeni hidrati i masti i meni stalno stižu pitanja tipa kako da se organizujem dan za danom da unesem dovoljno proteina, mogu jedan dan da to uradim, ali onda se odmah sapletem sljedeći dan, ne mogu toliko da jedem, tako da se u ovom videu bavimo alternativnim metodama. Dakle, ne onu doručku, jaje, ruče i večer i meso, to svako zna, nego nekim metodama o kojima ne razmišljaš toliko ili ne znaš kako da ih primeniš na sebi, a koje mogu da ti pomognu da imaš optimalan unos proteina, tako da krkni taj subscribe i idemo da se bavimo ovom jako važnom i korisnom temom. Pre svega u ovoj priči želim da ti kažem da se ne vezuješ mnogo za brojke, kako u ovom videu, tako i inače. Da li su u pitanju kalorije ili koliko nešto ima proteina, nije toliko bitno, pre svega zato što se svi mi razlikujemo po tome kako prerađujemo hranu i šta uopšte možemo da iskoristimo, a i te brojke malo variraju. Uostalom, ja sam to najbolje objasnio u NutriMyZMe. To je moj digitalni proizvod koji sadrži sve alate i znanja koji su ti ikada potrebni što se tiče ishrane. Mnogi su već postali nutricionisti, prodaju planove ishrane na osnovu toga. Ja sam to objasnio na način da možemo da brojimo kalorije i da imamo tu neku brojku, ali da opet to ne znači mnogo nego je okvirna vrednost, pa isto to možemo da radimo i preko dlana, šake, pesnice i palca, da određujemo neke okvirne unose hrane i da na osnovu toga idemo u suficit ili deficit, ali da se ne opterećujemo mnogo. Da ne duži mnogo, NutriMyZMe, to treba iščekirati u svakom slučaju ako te zanima kako ćeš da se hraniš doživotno na zdrav način, a ovde, opet da ti kažem, odveži se mnogo od brojki, nego usvoji ove neke namirnice kao naviku i onda ih jednostavno koristi za sebe i smatraj da jedenjem toga možeš okvirno da uneseš toliko i toliko proteina, ali ne u brojku. Našu listu počinjemo sa belancima. Belanca su prirodna namirnica, kvalitet ovih proteina, tačnije spektar aminokiselina je jako dobar, tako da svakome će manje više odgovarati, retko ko ne može da jede belanca i tim bolje ukoliko imamo nekoga koji ima svoje koke, koje se kreću po dvorištu, koje kljucaju, koje jedu prirodnu hranu, ovo je super stvar. Belanca možemo jesti na 1000 načina, pre svega možemo da skuvamo dovoljno jaja, da odvajamo belance i da ih seckamo i stavljamo u salate, u druga jela, da ih jedemo zasebno i tako dalje. Retko kome će ona da se zgade totalno ukoliko ih jede u nekoj normalnoj količini, a inače za belanca možeš da računaš da 3 belance imaju 10 grama. Znači oko 3, 3,5, 4 grama ima u zavisnosti naravno od veličine tog jajeta, toliko otprilike imaju belanca. I ovdje treba da pomenemo i ona tečna belanca koja se uglavnom u inostranstvu prodaje. Na Balkanu sam malo toga viđao, dakle liquid egg whites, pored te neke varijante kuvanih jaja ili ovih tečnih pasterizovanih, verovatno da sebi možemo i da ispržimo neku kajganu od belanaca u svakom delu dana i jednostavno ta jaja mogu da se dodaju u svakom kuvanom jelu. Eto, da ne dužim mnogo o jajima, ali belanca sigurno treba da budu dobra opcija da se recimo dnevno unese 10 do 20 grama proteina i opet naravno nemoj da preteruješ sa jajima pa da ti se ona smuči, onda ne možeš, nego umereno i da ti ostane prilično drago. Sljedeća namirnica, švapski sir ili cottage cheese, dakle to je onaj onako kremasti, zrnasti sir koji ima 11, 12, 13 grama proteina na 100 grama. Jako je prijatnog ukusa, prilično je neutralan, može da se dodaje jelima, može da se jede kao dodatak uz jela i opet eto pojesti 100-200 grama tog sira za one koji naravno tolerišu dobru laktozu je jako dobra opcija i ovaj sir može da se ima u frižideru kao i belanca, da jednostavno to bude neki spreman protein, jer na kraju krajeva dosta je bitno imati spreman protein kada ti treba da ga dodaš, jel tako? Na našoj listi sljedeći je grčki jogurt, o njemu često pričam, dobar je na primjer kao užina sa još whey proteina, sa nekim borovnicama, ali grčki jogurt ima 8, 9, 10 grama proteina na 100 grama, isto tako je neutralan, isto tako može da se dodaje jelima, da se koristi kao dodatak i tako dalje, tako da eto, imaš belanca u frižideru, imaš taj švapski sir zrnasti, imaš grčki jogurt i to je već neki dobar izbor kad su u pitanju proteini i uopšte kada napadne glad, jer ako imaš te neke namirnice u frižideru, znaš da treba da unosiš dosta proteina, pre ćeš uzeti to nego nešto bilo šta da utoliš glad, da prestaneš da se treseš, a to se svima dešava. I ajde kad pričamo o ovim stvarima da spomenemo i whey protein, to je super stvar, proteinski prašak, pogotovo ako uzmeš neki dobar izolat whey proteina i super je to imati, ali ja vidim da ljudi sve više to smatraju hranom i onda na primjer onaj ko ne jede
meso, ne jede mlečne proizvode, on svemu dodaje neku mericu proteina ili nekog biljnog proteina, zašto ja nisam. Ja bih rekao jedna do dve merice proteina i ono, baš sa potrebom. Naprimjer, dobra užina je taj grčki jogurt, da staviš mericu proteina, da staviš neke borovnice, možda još neko voće, ali pored toga, eventualno još posle treninga uzmi mericu proteina, nemoj da se tovariš preterano praškovima i seti se one priče, ja nju često pričam, da kada aminokiseline koje čine protein dolaze u lancima ili peptidima, što je slučaj kod normalne hrane, naše telo mnogo bolje to prepoznaje nego kad mu dođu solo aminokiseline, za koje ne kažem da se ne iskorišćavaju, naprotiv, ali opet ne treba se hraniti praškovima, treba ih koristiti umereno i oni koji koriste biljne praškove, dakle biljne proteine, treba da iskombinuju dva ili tri biljna proteina, zato što sastav tih aminokiselina nije potpun, nego jednostavno kad iskombinuješ dva ili tri, dobiješ sve aminokiseline koje ti trebaju i o tome pričam u NutriMyZ Me. Seti se, uzmi to znanje. Još jedna jako dobra fora je napraviti sebi meso koje može da traje nedelju dana i u jednom od svojih videa, nadam se da sada ide taj video koje je Dario našao, napravio sam za vas biftek ili ramstek, ne znam šta je tačno bilo, na jako jednostavan način, tako što sam ga ispržio sa svih strana na vrelom tiganju i onda sam ga stavio na 10 minuta u rernu. Dakle, to možeš da uradiš i sa biftekom i sa ramstekom, čak i sa junećim butom i sa mnogim drugim komadima mesa koji su dobri i to jednostavno posle tih 10 minuta u rerni onako će lepo da se skuva, da se zapeče iznutra i bit će dobro verovatno da se jede nekakvih nedelju dana. Kad ga pržiš koristi obične začine, dakle soj, biber i eventualno možeš da premažeš meso senfom, s tim sam eksperimentisao, kad ga ubacuješ u rernu, to će biti savršenog ukusa, još je lepše kad je hladno, sigurno ćeš ga probati toplo, ali još je lepše kad je hladno i super je dodatak jer u svakom trenutku odeš do onog frižidera gde već ima nekoliko izbora kada su proteini u pitanju, secneš sebi dva komada mesa što je kao neka biftek taljata i imaš eto spreman obrok. Super stvar, ja to stalno koristim. I na posljednjem mestu na našoj listi je proteinska čokoladica Burazer. Moramo da uvrstimo na našu listu ovo zato što je ovo verovatno najlakša pomoć za nas da unesemo normalnu količinu proteina i da uopšte pojedemo nešto zdravo u trenutku kad smo na polju, u kolima, ovde, onde. Ovo je jako trajna stvar, može mnogo da nam pomogne, treba samo paziti da nema mnogo šećera i da nema mnogo masti, dakle ne treba uzeti kalorijsku bombu i treba naći neke dobre proteinske čokoladice. Ogromna je razlika, 95% čokoladica ne možeš da sažvaćeš, tvrde su ko novine, žilave su, ali postoje i neke ovakve kao što je ova Barbells koja je baš ukusna, koja je baš gotivna i ja je stvarno rado pojedem i kao neki slatkiš. Evo sad, na primjer, u periodu kada uopšte ne jedem prerađene šećere, super mi je stvar. Evo vam ga prvi link dole gde možete na mom shopu da nađete ovu Barbells čokoladicu i mnoge druge stvari u koje verujem. Biće vam gotivno da prelistate, a u svakom slučaju predlažem da imaš eto svoju kutiju od 12 ovih Barbells čokoladica ili naravno nekih drugih koje su ti gotivne i da onda u nekim trenucima premostiš. Ja sam malo pre premostio sa jednom ovakvom čokoladicom, postao sam malo više gladan nego što treba, a neću da se natovarim hranom pa da budem glup, da ti pričam gluposti. Tako da eto, našu listu završavamo sa ovim proteinskim čokoladicama i opet sad da se vratim na onaj početak priče, treba nam optimalan unos proteina i to nam je jedan od glavnih koraka kada želimo da stignemo do zdrave ishrane. Uz to ja bih verovatno apostrofirao onaj korak unos ovoliko povrća po obroku, zato što za to mislim da je jako važno, ali ajde o tome u nekom drugom videu ili kao što sam rekao NutriMyZ Me. Pozdravljam te sada, nadam se da ti je ovaj video koristan i da ćeš da ostaneš malo na kanalu, da nađeš nešto gotivno, korisno, zanimljivo, upotrebljivo za sebe. Vidimo se ovih dana. Ćao!